Oh, mi sembra simissimo questo auto. Bugatti da Crema Stream. No, saci, un secondo. Yes, crema. Ai su, breva, non è mai dovuto la sesci della sesci. No, c'è veite in forvanzi. Cosa waiting for Vanzi no stream? C'è paura. O meglio installiamo una private. Tu lascia me, ci sono secondi. Ok, ora è stato. Gigi. Ah? Che ora è stato. No, dai, devo provare. Summer Ne? refresh. Wait Summer in for refresh. one. Ne? Ah, check in some shroke click. Oh, è vente. Io sa tra check no. Ne? Qua quando radi bene radi la fone. Ah, già, waiting for one, nis ni creno da streamoš. De pošalje na neka. Scheduled for Januar 2019, samo si ga schedule, oni si ga stream. To je politička rasprava uz Pa šta CSGO gledaš? kompet. Šta? What the fuck? Treba da ti screenshot. Ah, nije ništa bilo. Evo, meni oči. Ati. Znam, znam. Mi si promenio sad. Ne, sad Mi radi. si promenio sad. Da, ajde sad radi, Sad može. ne radi su. Ne, sad radi, promenio sad. Da, ajde sad radi, može. Evo, vas ima Ajde ući. Samo gasi zvuk, zato što... A, da, proći. Jeste meni majka. Ok, super radi stream. Invite'o sam te sve šale, nisi. This part is not longer available. Ajde. Spreman?
Ovo meni ovako je, vidim tim. A, zbog streama? Ne, ne, rešio se, rešio se. E, sad ne moramo na pink, hvala Bogu. Ošte, a! A, ali zvidio taj dribble, Banzi. Samo da si još nije predriblo. Ok, imam ovako. Džiki, imaš ovo. No, a šta ja imam? Pa, ne, da ideš na moju loptu, nego se ubaciš. Znam ja šta radim, Vanzi, opušteno. Aj, sklonim te mikrofon, igrač, ja nalaj moj sklopi. Okej, okay, lik mi dobro challenge. Aj, su blopi. Čekaj, možda vidim komentar da neko ušte piše. O! Underground Games, Stroki. Lol. Idite. Ali čekaj, nisam dao go. Nisam iskontao. Pa ja sam dao easy, jebote. Ove team se igraje i gore nisam dao. Pa ne vanzi da me prankuješ. Ovo je bilo calculate, nema se brineš. A, vidim, vidim. Ja rekao, ajde Vanzić je, sve u redu. Prelepo. Malo sam se zanao telefon, sorry. Bum. A, fino. I Vanze nešto da uradi. Aj, čuti, kore. Easy. Vidite. Ovo je bio jako loš šut. Ovo je bio jako dobra fejka, isplanirano sve. Aha. Znaš kako sam ga blokirao, pogledaj ovu bananu. Ovo je bilo easy play. Ali meni lago je svaki put na kick-offu. Ti si doktor, čekaj. Znam, znam. A ja sam rekao. Znam, znam. Aj sad vratiš tu loptu meni. Ovako? Da, da, baš tako. Bilo je fino, bilo je na volu. Ti si mogao da ga daš. Imaš perfektan pas. Da promašiš ovo. Ne. Ne, a on sam ja rekao sad ispao. Na tebi je, probaj da skloniš. Easy, bro. Okay, šta je easy, pa ramesio se i malo. Easy. Ajmo, Vanzi. Ne, teo sam ispod njega, teo sam ispod njega. Opušten, opušten. Sve ima džigi pod kontrolom. Ne, ne imam. O, su gej.
Što se bampo je lik? Bum. Hala, tebe sere danas. Šta? Šta? Ovo je bilo jako profi izvedeno. O, iz. Kaže Ivani da se subscribe-uje. No jebe, što? Uvijek se domino neki dik je. Šta ova lupa, brat? Ivana, ne lupaj vrata, cigane, jedan! Pa ne lupaj vrata! Au! Ne, to ti content za kanal, jebim. Čekaj, napišem Ivani da se subscribe-uje. Ne, šta sam im poslao, ništa dobro. Za moje srce da ih pošaljem stopče na lol. Idemo dalje. Idemo. Ajde, seri! Dobra, sklonite mikrofon iz krkljana. Opušteno, vinovo mi sve to. Dobra, skloni mikrofon iz usta. Ok, dobar pas. Jo sam. Sve to džik upulisano. Imaš ti ovo? Ja tebi nabacio! I on mi blokirao. Ne moja se deraš više. O, izvinjavam se. Jel ti teram možda viewere? Ne, nego je previše glasno. Vanzi, šta je to bilo? Ovo je sve bilo tako. Fino. Ovaj gol priznajem. Ček, šta si rekao? Ovaj gol priznajem, ovaj je bio fin. Svaki moj gol je fin. Ne, svaki tvoj gol je slučajan kao tvoj život. Dobro. Ok, ovo je bio jako loš klik. Mislim, će ih da rašu malo. Ok. A šta kažeš na taj pas? Mist, a dobio se asist, joj. Ovo je bilo toliko slučajno, to nije moguće. Nije bilo slučajno, brate. Da jeste. Meni je namjerno da sam to uradio. Mislim, namjerno, ali ne znam kako. Shvataš, ja sam htio to da uradim. Samo malo drugačije. Okej, cool. Pusti sad. Ajmo, vanzi, polako. A nisi imao boosti, imao sam samo 24, nije to dovoljno od jedan klik. Mislim, dobro na ovo. Okej. Igore? Šta je? Ti si skonto šta se upravo sad desilo. A ti si se desio slučajno. Ups. Opa, paključke. Ne. Upsi. Vrati lopta, drugo strana terena. Vrati. Može tako. Šta si rekao, Danzi?
Moj Dragonzi i tvoja sreća i te... Šta sreća, vidi ovo? Šta je sreća? Džigi! O čemu mi priča? What the fuck? Kako ste kočutno ga popinčao? Bra. Upsi. I meni njega si sajba. Okej, ovo mi se ne sviđa. Zamisli da je ovo šugo. Ja mislim da bi i oni pizdali. Pusti! Dobro. Ne puštam ti! Dobro, izvini. Čak i vinom, brate, ako vinom ovaj još jedan game, ja ulazim u Platinum 2. Super, posle ove pravimo 5 minuta pauze da ja da radim nešto. Šta radim? Samo ti ostane u treningu, u warm-upu i se radim. Upsi. Radio sam upsi. Vanzi! Kao prvo meni je laguje na kick-offu iz nekog razloga. Na ono... A jeli. Na ovom kick-offu ugao mi laguje, a na ovaj normalan... ispred gome ništa ne laguje, idem ja. Znaš, ja mislim da si ti samo loš vanzi. Vidite što trenutno. Ja to očigledno kjerim. Upsi. Hvala u blizu. Bumpo sam dvojica, jedan i ti si promašio. Nisu ja omašio, nisam gađao. Ima smisla. Ala me je lik prešao, profi. Okej, ovo mi se priđa. Easy. Nice. Izbijaj. Moja. Šta moja, ja nemam boost. Dvoje. Doktorski demolition. Doktorski, gdje on omršio. Vidite. Idem. Mogli bi oni forfitati. To mogli. Jo, da si bio samo. I'm a fake. O ne! Ne ulazi u Golden Greens. Nije problem da li sada ulazi u Golden, problem je što sada ulazi. Nisam ovdje dao to go. A kako je kako čut na išao, pogledaj. A ne, on je tačao loptu, joj. Ne dao mi auto golove, to samo ti. Kao šta? Ne srđe ću to biti. Ovo je najgloši gol koji je koji ne znam vidio. Mama me zove da idem kuhinja, ajde za 6 sekundi. Samo ti da šutnim u pot. To, evo da nešto da odradim, idi u trening.
Čekaj. Nastavljamo dalje, cigane. Kako sam... Jo! Gdje stiš na mikrofona bez evanciju? Si živ! Uđite u svijet prvoklasnog servisa i luksuza. Banka Intesa. Ne morate da zatvorite oči da biste... pokrenuli. Čekaj. Jo! Čekaj. Stramota jedna. Startujem dalje. Ti mene čuješ? Da. Pa kaži da me čuješ. Pa čujem te. Pa kaži to. Pa kažem ti. Ja, ovo je protiv klubova. Ipe. Fejko sam ga sad ti. A mogu se to bolje. Okej. Okay. Nisi mogo bolje, izvini. Kako je prvo je to pored? Idem ja. Ok, ja sam ukazio okay. Prešnuli sam. Dešava se, Vanzi. A ovo ste neki nubovi. Busuju se, verovatno. Op, odmah za sad 2-0. Ne! Šta ne? Da! Eto ti popravan. Vidi kako si dobar flik uradio. Znam, bio je baš fin. Pa tako, poradim boost. Ne, idu ko? Ne, idi. Pa za malo dot. Wow. No, otišao je po boost. Nije stradan bjera, što to što sam jako mjesto bio. Ja jebi ga. Dobro, lagano je sve jedno. Ja sam ljudan uvišan. Ma glupo smo negdje, pa gledaj ovo. E, ja sam htjel ljudan nego me nik ubio. Wow, kako glupo. Vidite. Nije ti se mogla bolje namisliti. Fuck.
idemo opet ja. Aaaa, što staka vanzi? A ovaj bi stigo, ne, znaš ako idem na siguricu, neću da rizikujem. Pa malo ciganski, malo se deli sa drugarima. Idi ti, cigana. Nooo. Nemam boosta, tako da na tebi. Dva. A ne, da se udario malo, ja? Išao se na fejk. Dobro, ovo ide. Ups, fuck. Ja ne. Ja idem nazad po bus. Oh shit. Pusti? Rekao sam pusti gore! Ne! Okej. Rekao sam pusti! Mhm. Rekao sam pusti! Ovo pušta na vanzišta, sve okej. Vanzi, nemoj sada, na zveješ kad se napore. Možda govijek šta mi uradio, mislim šta mogu. A ti se mogu ovo da challengeš, nemoj. Na dobro, dešava se Vanzi šta. Ajme, seri! GG. Ko je tako gej? Ja krivim tebe. Ja ne krivim sebe. Ja krivim tebe. Ja krivim tebe. Ja sam mi bumpo, ja sam mogao tako da izbijem bumpo. Ne, ti si mene bumpo. Neću se forfita, alo! Alo, nemoj peti gold daj. Vanzi! Vanzi! Ti si me bumpo! Vanzi! Ti si me bumpo, ja krivim tebe. Vanzi! Eko je? Ne radi mi ovo. Pa, nisi treba da diraš loptu. Pa usporio sam me, meni je to bitno, ja ne znam šta. Da, au. Pusti sad. Pa, čeki! Da mi ješ tamci, samo se spremi. Au, si namestio svaka ti čast. Ala, si ti, na ne? Eto kako si namestio, eto! A jeli! I s čim ja krenem da napravim akciju, odmah bude go. I to je bio predobar pas, ako ćemo realno. I predobar gol, ajmo. Još neće da kaže. E, jebi ga. Dešava se i najboljima. Ti nisi najbolji. Ok. Pusti, a pa pusti me triplom, je tako. Okej, okej, druže, Vanzi, ja tebe pustio, šta bi? Pa, pusti se mi mnogo rano. Da skasim. Pa druže, Vanzi, šta je ovo? Ja tebe pustim, ti nam ujebeš. Jel?
Evo ga da banda nače. Evo da te mutam, pošto se mnogo deraš. A nemoj tako, protrat će se ja kroz tvoj stream do tebe. Noše, koliko se čuoš, smanji se. Ne mogu da smanjim. Utušaj me, ne znam. Ćao. Okej, okej. Jebi ga, ne može se iskerati van zišla. Čigi, moraš da stišaš taj mikrofon. A ne mogu da stišam mikrofon. Onda nemoj da se dereš. Svima sam okej, samo tebi nisam okej. Čigi, znaš koliko se čuje, vibracije se čuju. Koliko? Idemo dalje? Da. Ujebem ti kontroler. Čuje se ko bušilica. Vrati, ja i da igram na tastaturi. Ali na tastaturi nije toliko precizno. Vjerujem mi da jeste. Evite. Molim. Eto, veš kako se blokira lopta i sad ti meni pasuješ. A ne, ja se driblaš. Pa, krenuo sam da ti pasujem. Okej, okay, ovi su glupi. Malčica samo. Imaš ovo. Pa šta radiš to? Nisam jer i tako, nisam jer i tako. Ja više ne želim s tobom da igram. Nisam jer i tako. Ti si onaj koji je omašio. A ti nisam omašio. Ja sam omašio, ja nisam ni prošao. Ja ti mi sam gotovo. A nemoj tako vanzi. Vanzi! Vanzi! Vidi kako je mene pampo, vidi ovo. Ja nem boosta. Kako čujem tu mehaničku da se tu... Utišaj tastaturu vanzi! Dobro, jel si gotovo sa opetom?